Pevač Vojaž miljenik je mnogih devojaka tinejdžerki i nema sumnje da sve njih zanima njegov ljubavni život. Svi znamo da više nije sa Breskvicom i da je taj raskid bio veoma javan, ali na kraju ništa nismo saznali zašto su oni uopšte raskinuli. A sada sve zanima ko je nova devojka Vojaža. Poznato je da je bio dugo s Breskvicom, povezivali su ga i sa Harrisovom ćerkom Džinom Džinović, kao i sa Anastasijom Lukić, međutim, Vojaž je sve to demantovao. On je nedavno progovorio o emotivnom statusu i rekao da nije slobodan. Moja devojka je mnogo poznata, velika je zvezda, nije iz Srbije. Dosta je lako, održavam vezu na daljinu, uvek se nađem u nekoj državi između i ovo mi je idealno. Nemam stres da moram uvek budem prisutan, rekao je Vojaž. Međutim, iako nije želao da potpuno otkrije identitet njegove devojke, reper je objavio story na kom se vidi devojka u roze trenerci. Vojaževa nova devojka, piše u objavi na društvenim mrežama koji su njegovi pratioci objavili. Nije računao da njegovi fanovi prate svaki njegov korak, pa da su mogli da mu prepoznaju devojku preko outfita. Ako je sudeći po ovim slikama, njegova devojka je navodno Desislava Georgijeva Dimova, poznatija kao Desita. Ona je neka lepa bugarka koja se bavi pevanjem i na Instagramu ima 354.000 pratilaca, što je jako važno. Ona se bavi pevanjem i prosto ako je ona nova Vojaževa devojka, onda su njegovi fanovi pravi pravcati detektivi. Šta vi mislite, da li je to ona? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending.